Ćao, ja sam Aleksandra, a vi gledate Minut za mene. Današnja tema je kako se rešiti peruti. Šta je to zapravo perut? Pa perut su ljuspice koje opadaju sa površine naše kože. I nemojte se brinuti, 87% ljudi ima perut. Postoje neki periodi kada ga imamo više, a ponekad može biti i prosto problem koji treba da rešimo. Zato ću vam reći koje su to mere prevencije i kako da ga se rešimo ako je već to problem koji postoji. Sada ću vam reći još neki od savjeta kako da izbegnete da vam se stvara perut. Tačnije, prevencije je bolje sprečiti nego lečiti, jel tako? Prva stvar jeste redovno češljanje kose, a uz to i da izbegavamo feniranje. Tačnije, feniranje vrelim vazduhom kao i pranje kose vrelom vodom. To sve treba da izbegavamo. Druga stvar jeste da izbegavamo lakove za kosu, gelove, sve te masne onako stvari treba izbegavati jer se od toga isto stvara perut. Moramo paziti koje šampone koristimo, da to budu neki koji su onako antibakterijski. A sad ću da vam dam dva šampona. Najbolji kupovni i najbolji domaći šampon protiv peruti. Pa hajde da počnemo prvo od domaćeg. Da vam ja ne bi sad na pamet sve ovo pričala, lepo ću vam staviti napisan recept, tačno kako ide, da ne bi se nešto pogrešili. Evo u sljedećem slajdu, tako da možete da iskoristite ovaj domaći šampon protiv peruti. Stvarno ga svi preporučuju, pritom je jako dobar i za rast kose, samim tim što sadrži ricinusovo ulje. A hajde sada pređemo na onaj kupovni šampon, tako da eto imate dve opcije, možete i oba da probate. Stvarno mislim da sam dala jedan super savjet, jer ovako ćete se sigurno rešiti peruti. Evo ga kupovni šampon, to je Vlasilan. Tako da eto, valjda vidite. Vlasilan. Vlasilan je super zato što on nema parabena, sulfata i silikona, sasvim je prirodan, jako je dobar za kosu, meni prirodnost je jako bitna i sve više tražim iskreno neke proizvode koji nemaju te neke hemijske supstance, jer ništa toga stvarno nije dobro i dosta loših posljedica može da ima kasnije, što baš ne bih željela, tako da se pazim, nekako sam više usmerena na prevenciju. Vlasilan je stvarno predobar, evo ovo mi je već druga sad bočica i stvarno vidim promjene, tako da eto, dala sam vam savjet i za domaći i za kupovni šampon. Da, što je bitno, poručuje se online, znači ne morate čak ni do prodavnice da odete. Stiže jako brzo, već sljedeće jutro, sljedeći dan, najkasnije dva dana, stvarno prebrzi su. Možete ga poručiti na ovotaris.com. Ostavit ću vam link, tako da eto, sad imate i ta dva šampona. A hajde sad da pređemo na maske za kosu. Sad ću vam reći neke od stvari koje mogu da vam pomognu. Znači, kako da rešimo problem s nekim najjednostavnijim namirnicama koje sigurno imate kod kuće. Evo, počet ću sa jednom namirnicom koju smo već spominjali najmanje 2-3 puta, to je soda bikarbona. Ona je super za perut, to je protiv peruti, i to jako jednostavno. Sipamo sodu bikarbonu, 2-3 kašike, malo vode, pomešamo i sa tim isperemo kosu tokom pranja. Sačekamo neko vrijeme, jedno 20 minuta, isperamo i to je to. I to primenimo barem 2 puta nedeljno, 2-3 puta nedeljno. Poslije 2-3 nedelje trebao bi da se vide neki prvi rezultati. Sljedeća stvar, također jednostavno, limun. Limun, te njegove kiseline pomažu. I isto tako iscedimo malo limuna i vode, pomešamo i sa tim isperemo kosu. Ili možemo direktno limun da utrljamo u kosu, možete i tako. I isto samo isperemo, tako da, eto, to je još jedna zanimljiva stvar. Sljedeće jeste jabukovo sirće, da. Jabukovo sirće je jako dobro zato što vraća nivo pH vrijednosti
naša koža na onaj koji je zapravo normalan i tako se vrši borba protiv gljivice i tih bakterija koje stvaraju perut. I šta je zanimljivo, jedan fun fact da kažem, jabukovim sirćetom možete da skidate lak za nokte. Eto, ako niste znali, ako vam nekad fali aceton, to je jedan super trik. Mnogo stvari može sa najjednostavnijim namirnicama, nego eto, ljudi prosto nisu informisani. Treba stvarno malo istraživati i mnogo zanimljivosti može da se nauči. Zatim sljedeće stvari, one koje isto često spominjemo, to su razna ulja. Kokosovo ulje, maslinovo ulje, ricinusovo ulje. Pričat ću o svemu tome zajedno da ne bih smarila pojedinačno, zato što je u suštini ista primjena. Utrljamo na teme, tokom pranja isperemo. Bilo bi dobro i malo duže onako da ostane, da nekako upije koža sve to što je potrebno. U suštini sve ove stvari što duže stoje, naročito za maske koje ću vam kasnije pričati, jer ovo su sad sve onako pojedinačne namirnice koje možete eto samo bukvalno sa vodom ili samostalno da ih primenite. Ali maske i ovako ta ulja je ok što duže da stoje. Sljedeća stvar jeste majčina dušica. I stavimo 4 kašike majčine dušice u pola litra vode. Kuvamo jedno 10-15 minuta. Prohladi se posle toga i iscedi i stavimo posle na kosu. Tako da to je isto jako dobar trik. Ove maske koje ću vam pokazati, jedne su baš za taj tip prvi suve peruti, a druge za masnu perut. Tako da, ajde da počnemo sa ovim za suvu. Ovo su domaće maske. Poprilično bi trebalo duže da stoje na vašoj glavi, tačnije jedno sat vremena, 30-40 minuta. Znači ne samo 10 minuta pa skinete, nego onako da vam se ipak koža glave nahrani ovim maskama kako bi se ta pH vrijednost vaše kože vratila na onaj nivo koji je potreban i kako bi na taj način pobedili te bakterije koje prave perut. Eto da znate sve kako i šta se dešava, ne samo da pravite te maske i koristite razne proizvode, ovako ćete na ovaj način kada imate neko znanje bolje moći i sami da se borite protiv nekih stvari. Tako da, hajde da počnemo. Što se tiče domaćih maski, za suvu perut idu sljedeće maske. Prva jeste sa čičkovim uljem. Čičkovo ulje treba da bude toplo, umasiramo ga u glavu, stavimo preko najlonsku kesu i zatim obmotamo glavu peškirom. I posle jedno 30-40 minuta skidamo sve to, isperamo kosu i to je to. I ovo treba primjenjivati barem jedno 2 puta nedeljno, tako. Sljedeća maska ima malo više sastojaka, a to su 3 kašike jogurta, jedno žumance i jedna kašika ulja. Bilo kog, možete ricinusovo, kokosovo, sva ova ulja koja sam inače navodila da su dobra, bilo šta od toga i također jedno sat vremena držite na glavi, isto par puta nedeljno možete da uradite, da stavite ovu masku. Što se tiče masne peruti, jedna stvar koju možete da uradite, ali ako stvarno ne izlazite iz kuće, zato što ova maska sadrži luk. Maska sa lukom sadrži 2 čene izgnječena belog luka, onda jedna kašika ricinusovog ulja, pavlake i limunovog soka. Sve to pomešate lepo, stavite da vam odstoji jedno sat vremena i to je to. Ovu masku možete jednom nedeljno da primenjujete. A sljedeća stvar isto jako jednostavna jeste topli jogurt, njime da izberete kosu i to može 2-3 puta da se primenjuje. Znači ovo sve je bilo za masnu perut. Prilikom pranja kose jako je bitno da ne grebemo teme, već da onako nježno masiramo glavu, kao što sam rekla i za češljenje, ne grubo, samo polako, deo po deo. Zatim, posle fizičkih sportskih aktivnosti, bitno je da isperemo znoj i to onako redovno da radimo. Mislim, to je sve deo lične higijene, kao što sam pričala, za pranje kose i češljenje, ali eto, mislim, čisto da znate. Stvarno je bitno, zato što može da se iziritira vlasište i to onda stvara perut, tačnije bakterije koje stvaraju perut. Još jedan od problema koji može da nastane jeste nedostatak nekih vitamina. Šta može biti u pitanju? Može da nam nedostaje cink, može da nam nedostaje vitamin B6 i šta raditi tada? To jako lako može da se reši.
Što se tiče cinka, imamo one tabletice koje možemo kupiti, a u normalnoj ishrani cinka ima u ovaj telećoj džigerici, u konjskom mesu, u ribi i tako dalje. Dok vitamina B6 ima u lososu, ima ga u tunjevini, u piletini i tako dalje, tako da stvarno možemo sve to nadoknaditi. Ako i vi imate neki dobar način koji je isproban za rešavanje peruti, obavezno nam javite, pišite u komentaru, šaljite nam gde god želite, možete na Facebook stranici Minut za mene ili portal minutzamene.com, posjetite ga, ima raznih tema slično kao što su ova i ostale koje smo već obrađivali. Pišite nam u komentaru bilo kakve sugestije, ako imate želju za neki video, neku temu, da rešimo neki problem, tu smo. I ovaj, to bi bilo to za danas. Lajkujte, šerujte, subscribeujte i vidimo se u sledećem videu. Zdravo!